Staropazovačko udruženje Zagrli srcem Nikola Vulinović u saradnji sa Centrom za kulturu organizuju humanitarno veče koje će se održati u nedelju 1. marta u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 20 časova. Cijena karte iznosi 500 dinara, a sav prihod prikupljen od prodajnih karata namenjen je za pomoć deci oboleloj od raka. U okviru humanitarne večeri predstavit će se poznati glumac, reditelj i televizijska ličnost Dragan Marinković Maca, članovi kabarea Tri Soma i poznati imitator i učesnik šou programa Ja imam talenat Velimir Tošić. U toj životnoj borbi smeh i neka pozitivna energija je neka osnova koja vas nosi. I naravno, sve negativnosti treba da se sklone sa strane i nekako pozitivno da se sve nosi. Zbog toga i jeste cilj bio da negde naša prva akcija bude u tom stilu, u stilu smeha. Iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve sugrađane da se odazovu i da prepoznaju naš humanitarni rad. Zaista nam je potrebna podrška svih sugrađana, jer mi sami kao sami ne možemo ništa. Zaista ne možemo ništa. Mi smo tu da pravimo akcije, oni su tu da nas podrže i da zajedno pomognemo i da olakšamo taj težak put deci obolele od raka.